muzika u Staroj Pazovi je u subotu uveče okusila tradicionalni spoj klasične muzike i novogodišnje atmosfere. Polaznici muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke su prezentovali naučeno u 2015. godini. U holu pozorišne sale se tražilo mesto više, a pred zadovoljnom publikom su se smenjivali đaci u klasama klavira, violine, gitare, tambure i kontrapasa. Od početnika do onih iskusnih čije izvođenje prevazilazi lokalne okvire. Ja sam lično jako zadovoljan jer vidim da škola u poslednjih 5 godina ide jednom uzlaznom linijom. Sve više ima nove dece, sve me više onako ljudi sreću na ulici, pitaju pa šta ti to tamo radiš, kako to funkcioniše, bez ičije pomoći. Ja kažem da, kod nas je muzika na prvom mestu, škola lepo radi, lepo funkcioniše i ja ću dati sve od sebe da tako i ostane u novoj 2016. godini. Na repertoaru su se, pored školskog programa klasične muzike, mogla čuti i dela popularne klasike, filmske i tango muzike. Pored solo nastupa bilo je i orkestarskih numera gde su se đacima pridružili njihovi profesori. Izuzetni uslovi koje ova škola pruža deci i profesorski kadar koji radi sa njima uslovili su visok kvalitet naučenog i odsviranog. Kao što ste videli, nivo je zavidan, tako mogu da kažem, ali smo se ipak pred kraj onako po uzoru na Beč svi malo razgalili i opustili i onako se pripremili za sve ove novogodišnje praznike i božićne koje nas očekuju.